Nekada davno nastao je Uskrs. Kao simbol Uskrsa poklonjeno im je zlatno jaje. Predivno je! To! Čuvaj, stiže nedeljko! Ovo je skroz super! To je previsoko! Drži ga! Ti idi desno, Brano! Ne! Hej, jesi li dobro? Anđeo, je li ovo neka sečija škola? Vi ste stvarni? Kako molim? Izaberi sebi udobno mesto u spavaonici, a mi će biti drago da ti kaže školska pravila. Spavaonica? Pravila? Vežbanje? Ne, ja to neću. Idite vi odradite to vaše sjajima. Ha! Wow! Ovo ovde je kao tamna strana meseca. Wow, ovo je neviđen... Zar ne? Nestanak us. Ha? Šta? To je najvažniji deo skrivanja jaja. Ne može biti toliko teško. Wow! Ti želiš da postaneš uskršnji zeka? U zvaničnoj konkurenciji Berlin Film Festivala. Bomba! Stvarno misliš da nam taj bezobraznik može pomoći? Budi strpljiv. Wow! Ne mogu da verujem! Tamo je zlatno jaje! Jaje nam daje snagu, protiv lisica. Ti preslasni zečevi. Neće se dočepati jajeta. Više udesno! To! Max je sad jedan od nas. To! Uskršnji zeka, čuvar zlatnog jajeta. Miris Velegrada, od toga nema bolje. Uskoro.